Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da radimo jednu zanimljivu temu. Ostanite sa mnom da vidimo, samo da namestim kamericu. Ovako. Danas radimo jednu temu, bavit ćemo se povratkom na selo. Dobro ste čuli, povratak na selo. Idemo dalje i nastavlja se. Tema je, znači, povratak na selo posle 20 i kusur godina u svetu, što se kaže, rada u svetu. Znači, odlučio sam da se vratim kući u matičnu zemlju. I da počnem život iz početka. Koliko god to vama zvučalo čudno, mogu vam reći da dosta mi je ovoga života na zapadu. Odlučio sam da se vratim kući. Pa što se kaže, kako mi bude. Razlog mog povratka je, čekam još da mi deca nađu neke poslove ovdje. Deca će ovdje ostati. Ne znam, za sina. On ima želju da ide sa mnom. U stvari da se vratimo svi. No međutim, moram da obezbedim dole da bi se vratio u svoju matičnu zemlju. Moram da obezbedim uslove za normalno funkcionisanje, za život, što se kaže. Moram da obezbedim. Od čega ćemo da živimo? Kupio sam imanje dole. Kupio sam kuću. Kupio sam zemlju. A 2015. godine sam zasadio vinograd. Planiram da se bavim vinarstvom, vinogradarstvom i proizvodnjom brandija za početak. Šta sam hteo s vama da podijelim? Moja razmišljanja. Pa recimo, moje razmišljanje je tako da posle mnogo godina ovdje na zapadu došao sam do zaključka da osim posla ovdje što se radi, jako malo imam nešto zanimljivih trenutaka i situacija u životu ovako. Nemamo prijatelja.
I sve to doprinosi da recimo čovjek ovdje radi celi život. Radiš celi život od jutra do sutra i onda recimo penziju ni ne dočekaš. Crkneš, umreš, nema te nigde, razumeš? I gdje si bio, nigde, šta si radio, ništa. Želim da živim u nekoj vrsti života koja će me malo više ispunjavati nego što me ovo sad ispunjava, ovaj život od jutra do sutra. Došao sam u situaciju da nemam vremena za ništa. Svega imam u životu, samo vremena nemam. Vjerovatno ste čuli da ovdje na zapadu jako mnogo se rade. Ovdje je normalno radno vrijeme 15 sati. To je sad postalo normalno radno vrijeme. 15 sati. I šta je najgore od toga svega? Šta čovjek ima od toga svog posla što radi? Ja pitam sad sebe posle toliko mnogo godina. Šta čovjek ima posle toga posla? Što ga rade? Sve je otišlo do đavola, ono što se kaže. Preživljavanje je sad postalo i ovdje, isto kao što je dole kod nas na Balkanu. Preživljavanje. Razumete? A bolje mi je onda da budem gazda u svom selu. Da budem gazda na svom imanju. Jer penziju, malo će kod nas dočekati penziju. Malo. Evo moja sad dva drugara su, s kojima sam ja radio, umrla su u razmaku od 7 dana jedan od drugoga. Imali su 52 godine. Samo što nisu otišli u penziju. I umrli su. Srce ih je strefilo i nema ih više. Razumete? I zašto su oni nisu izlazili iz kamiona? Nisu izlazili. Samo subotom i nedjeljom su bili slobodni. I zašto čovjek radi? Zašto je čovjek radio? Za ništa. Za ništa. Da bi se otišlo na godišnji odmor, sad trenutno treba jako puno para. Recimo ako ide familija na godišnji odmor, na pravi godišnji odmor, ako ideš, ne možeš da ideš nigdje ispod 5-6.000 funti. Razumeš? To je samo za godišnje. A plus recimo ko ima kuću na kredit, aute na kredit. Ja hvala Bogu nemam ni kuću na kreditu, ni aute na kredit. Ali ima ljudi koji to imaju. I oni godinama ne mrdaju nigdje iz zemlje. Jer ne mogu da se priušte nigdje da mrdaju. A računaju se recimo da žive ovdje na zapadu. U sigurnoj zemlji. Ovdje jedino što je sigurno, to je sigurno ta crkavica što se primi. Da ćeš i dobiti svakog petka. Ili svakog mjeseca da ćeš i dobiti. To je jedino sigurno. Što se toga tiče, tu nemam reči. Oni su tu ok. I oni to plaćaju normalno. A sve ostalo, moj druže,
sve ostalo je problem postalo. Ja slušam naše dole. Kako se žale na život dole kod nas. A žive u tatinoj i u maminoj kući. Ne plaćaju hranu. Razumete? I žale se na taj život dole. Ja bih voleo vidjeti da dođe ovdje da rade sa mnom 15 sati svaki dan. Pa da vide malo kako se živi ovdje na zapadu. Ja kažem, dole kod nas na Balkanu, ja mislim da je prioritet da svako mora da ima neko svoje imanje, da se živi, što se kaže, off-grid. Znači da živiš, da nisi ovisan, da nisi ovisan o nikome. Ja sad trenutno godišnje imam račune dole u kući 100 eura za godinu dana. Meni je kubik vode dole 92 dinara. Kubik vode, pa vi vidite. Šta drugo da vam pričam? Gas mi ne treba. Imam svoju šumu. Kupio sam si šumu svoju. Imam šumu da je sečem dok sam živ i da se grejem. Nemam za prodaju. Ali za sebe imam svoju šumu, vodu, imam i svoj bunar. Samo trebam da spojim filtere, da stavim filtere i imam svoju vodu. Ne moram da budem, a imam i gradsku vodu u kući. Ja ovdje, ljudi moji, ja ovdje vodu plaćam, samo vodu. Mjesečno plaćam vodu, sad ću vam reći, negdje oko 60 ili 70 funti. Pa vi vidite, samo vodu. Porez na kuću mi je ovdje 150 funti mjesečno. Porez na kuću. Znači, taksa mi je ovdje 150 funti na kuću. A recimo sad struja i gas su poskupeli nenormalno. Da recimo trošim nedeljno oko 40 funti gasa. To je minimum. A vjerovatno i 60 nedeljno. Pa vi vidite sad, da li se isplati ovdje živjeti na zapadu. Na zapadu, trenutno, ako nemate neki dobar posao, ne isplati se živjeti. Ne isplati se. Kad poplaćate sve račune, i još nešto, od jedne plate ne može više da se živi. Ja sam pre 10 godina gurao sve sam. Znači, sve sam sam radio i zaradio. 2013. godine sam uštedeo za godinu dana 25.000 funti. Uštedeo. I plus toga što sam živeo, išao sam na godišnji dva puta te godine. A kako je ovo sad vrijeme došlo? Kako je ovo sad vrijeme došlo, neka nam je Bog u pomoć. Živimo samo za hranu i za ručune. Eto, zato živimo. Samo za hranu i za račune. Pa tako mogu da živim i u svom selu. U svojoj varoši. U stvari nije selo, nego varoš. Recimo, ko ima malu decu. Evo, recimo, kod mene je škola daleko od kuće 200 metara. Ambulanta 200 metara. Banke 200 metara. A živim kao u selu.
vodi se kao varušica malo velja, malo bolja varušica. Pa šta ti više treba u životu? Veliki grad, jedan veliki grad, daleko mi je 25 km, a glavni grad mi je daleko 145 km od mog mjesta, pa vi vidite. Znači, sa nekim normalnim autom, za sat i pol vremena, eto me u Cityju, ako trebam da idem negde na splavove ili šta ja znam, na Savu, na Dunav, da se zajebavam. Da. Evo sad gledam u novinama, ovdje u Britaniji, nećete verovati koliko je hrana poskupela. Junetina da vam ne pričam, a ovčetina, jagnjetina, jagnjeći zadnji but, 30 funti košta zadnji but, pa vi vidite, pa vi jedite. Kako to narod jadnik da plati? Kako? Sve više i više beskućnika. Sve više i više dece koja nemaju u školi obrok. Kako to čovjek da plati? Znate šta šalju deci da jedu u školu? Šalju onaj običan hleb za tost, namazan sa margarinom i neka droljava salamica od ozgo, eventualno. I to je to. Eto, to deca jedu u školu. A vi vidite. Došao je trenutak da se i Britaniji kaže zbogom. Možda ne zauvek, ali došao je trenutak da se vratimo korenima. Eto, tako je to moje razmišljanje. Tako je to moje razmišljanje sad trenutno. Ja sam 2015. godine i atomizer prskalicu za vinograd od svog džeparca, maltene. A sad je došlo vreme, sad je došlo tako vreme nekog bez veze, da recimo ne moš ništa da uštediš. I postavljam sebi pitanje, zbog čega čovjek da se muči i pati, a da mu ništa ne ostane para. Razumete? Ja sam vam pričao u vezi financija da svoje jaja nikad nisam držao u jednoj korpi. Zato sam i kupio imanje dole u Srbiji. I sve sam dole uzeo. Meni moj komšija kaže, koji ti je vrag, kaže, vraćaj se vamo nazad. Šta se gore zajebavaš? Živim kao ker. 4-5 dana u ovome kamionu živim kao ker. A zašta? Zašta, ljudi moji? Ako ti ništa ne može, ako ništa ne može da privrediš više, znači nema potrebe da budeš ovdje. Kakva je sad situacija ovdje? Da bi čovjek nešto uštedeo, potrebno je da zarađuje jedno 60-70 hiljada funti godišnje. Eto, takva je situacija trenutno. Znači, ako ne možeš da zarađuješ 50, 60, 70 hiljada funti godišnje, nema tebe, brate, nigde. Nema te nigde.
gde si bio, nigde, šta si radio, ništa. Ja recimo uplaćujem dve penzije. Dve penzije već uplaćujem 20 godina. Državnu i privatnu. Računao sam, ajde, ne znam koliko ću dugo da živim. Relativno sam još u godinama dobrim, nisam star, no međutim, imam previše kilograma. Bojim se da, recimo, moj životni vek, s obzirom na ovu hranu, svu ovu hranu što se ovdje jede, na silu uzgojena, napumpana, što se kaže, nekakvih hormonima za rast. To je sve dizajnirano da čovjek, da želudac bude sit i da što prije rikneš. Eto, tako ja to vidim. Ništa zdravo, ništa dobro. Ništa zdravo, ništa dobro. Što se tiče ovako, recimo, Britanije, ja mislim da su stvarno liberalni, tako se kaže. Recimo, nemam nikakvih problema ni da slušam muziku, ni da pečem prase u dvorištu. Što s toga tiče, stvarno su ok, nema nikakvih problema. Ne možeš ti da radiš šta hoćeš normalno, ali u svom dvorištu možda slušaš muziku do 10 sati na večer da razbijaš. Ako imaš dobre komšije i posle 10, nije problem. Ja nikad što s toga tiče, nikad nemam nikakvih primjedbi. Niko mi se nije žalio. Ništo roštiljam, ništo pečem prase. Ništa, apsolutno ništa. I tu njima skidam kapu dole. Znači, ispred svoje kuće, recimo, u garaži, radim i mehaniku, radio sam svašta. Ispred kuće sam držao jedno vrijeme 10 auta parkirano. Pa vi vidite. Niko mi reč nije rekao. Normalno kažem komšijama šta se dešava. I to je to. Još se oni sami nude. Parkiraj auto kod nas, radi ovo, radi ono, razumete? To što se toga tiče, nije mi loše ovdje. Jedino je sad postalo, kaže, sve se vrti oko financija. Pa naravno da se sve vrti oko financija. Šta ti vredi raditi? Radiš kao magarac da bi preživeo. Što se kaže, ono, radiš kao crnac. Pa kakav je to život? Kakav je to život? Evo, ja sam sad radio prošlu subotu kao ono malo overtime-a, preko vremenoga, što se kaže, da se odradi. I ti sad kad radiš to preko vremeno, država ti uzme 45% gore poreza. Znači, zaradiš 300 eura, država ti uzme skoro pola, pa ti vidi. Radio sam jedno vrijeme dva posla. Ja rekao, ajde probam da radim dva posla. Sunce ti poljubim. Kad su oni meni poslali pismo da moram da platim duplu taksu i tamo na drugom poslu i vamo na ovome prvome što radim. Pa gdje sam ja tu? Sa drugim poslom sam zarađivao 100 funti na dan. Od 300 eura dobio sam 100 funti. Pa vi vidite.
sve je dizajnirano da ne možeš da radiš dva posla, da ne možeš ti da zaradiš koliko ti hoćeš. Razumeš? Sve su podigli sad gore kvote. Da vam ne pričam, recimo, osiguranje za auta. Za ove mlade ljude, recimo, ja ne znam, oni plaćaju po 5-6 hiljada funti godišnje osiguranje za auto. I to za nekoga pola. Ja ovdje koji imam, recimo, 20 godina vozačkog iskustva. 20 godina vozačkog iskustva, nemam poena u dozvoli, hvala Boga, hvala Bogu. Nemam nikakvih restrikcija. Sad plaćam. Doduše, ja imam osiguranje za neograničen broj auta. Mogu da menjam aute svaki dan. Imam pristup osiguravajućoj kući da sam unosim podatke za auto koji hoću da stavim na policu. Mene to osiguranje košta 1300 funti godišnje. A to je nekad osiguranje bilo, mene koštalo 600 funti. I sad pazite vi ovo, sa 600 funti je osiguranje otišlo to što sam ja koristio na 1300. A nikakvih restrikcija nemam, nikakvih problema nisam pravio sa kolima. Razumete? Moj mali sad napunio 18 godina, hoće da kupi neki auto. Gledao sam osiguranje. Za njega osiguranje bi bilo 6.000 funti. Ja mu kažem, za 6.000 funti ti kupim kuću u Srbiji. Razumeš? Da budeš gazda, da budeš domaćin čovjek, da imaš svoju kuću. Razumeš? Da je čovječ to. Ovo više nije normalno. Sad je ostalo još samo da nam vazduh počinju naplaćivati. Što će početi? Priča se da će nam naplaćivati i taj, tu neku karbonsku emisiju koju mi proizvodimo kao živa bića na planeti. Znači naplaćivat će nam i vazduh što dišemo. Voda je skuplja od mlijeka, to ste vidjeli. Znači, voda je skuplja od mlijeka. I tako to. Moj narode. Ode sve u sunovrat. Sve ode u sunovrat. A vi vidite. Nekad je, ja kad sam došao ovdje u Britaniju, litra nafte je koštala 35 penija. 35 penija je koštala litra nafte. Vekna hleba je koštala 9 penija. 9 penija. Onda su naše žene ručak za kompletnu familiju mogle da naprave sa 2,5 funte. To je uključujući meso i salatu i sve. Ajde sad napravi. Sad ne možeš ni sendvič da kupiš za 2,5 funte. Ja kafu na pumpi plaćam 4,5 funte. Kafu. Veliki latte sa extra shots, onaj pojačani latte, 4,5 funte u kosti. Kažu meni neki ljudi, kaže, pa što kaže, kupuješ na pumpi? Pa ja kažem, pa šta treba još da kuvam i kafu u kamionu, da kuvam gulaš u kamionu dok vozim, šta još treba da radim u kamionu, osim što vozim i što se zajebavam s ovim autima, šta još treba da radim? Ja pitam sam sebe, mi ako nismo u stanju da zaradimo za hranu i za kafu, onda bolje da ne živim, da ne radim.
Eto, takva je sad situacija. Takva je situacija, moj narod. Totalno sam sad razočaran. U sve sam razočaran. U državu, u sistem. Šta žele oni više od nas? Šta oni više od nas žele? Sad je agenda, recimo, slušao sam da će da zabrane uzgoj, recimo, junadi, krava. Jer kao krave zagađuju okolinu. Hoće da nam uvale one biljne kao proizvode iz onih reaktora biljnih, što prave neke simulacije kao junetine, kao nekog mesa na biljnoj bazi. Pa zamislite to. Već su nam uveli da jedemo one skakavce i crve one. Sad već ima i ovdje u Britaniji da se kupi u trgovinama. Skakavci da se jedu. Zamislite, molim te to. Da ja jedem skakavce. Ne, hvala. Ne pada mi na pamet. Ne pada mi na pamet. Neka jede ko hoće. I narod čuti i ništa se ne buni. Eto, takav je to život postao. Napravili su od naroda poslušne idiote. Da čutiš i da slušaš. Ako ti neko kaže da skočiš u bunar, razumeš. Da ga slušaš. Šta ti se kaže. Došlo je takvo vrijeme da narod ne razmišlja svojom glavom. I onda kad im kažeš da ne razmišljaju svojim glavom, onda se oni sprdaju s tobom i kažu šta ti znaš. Šta ja znam? Znam svašta. Šta ti znaš? Ja znam svašta. Ja baš znam svašta. Nema gdje mi nije bilo i šta nisam radio. Znam svašta. A šta ti znaš? Ja uvijek pitam da li je ovo istina što ja pričam. Razumete? Kad nekome kažem da li je istina, on čuti. A šta čutiš? Odgovori. Da li je istina ili nije istina? Šta čutiš? Odgovori. Ja nisam neki zafrkant da bi pričao bajke. Ne volim bajke. Ne volim bajke da pričam. Ne volim da pričam bajke, apsolutno. Kaže naš narod, kod nas se na Balkanu veoma teško živi. Pa vidim kako se teško živi. Svi nosite nove telefone. Dobra garderoba se nosi. Vidim kako se teško živi. Kafić puni. Ajde otiđi ovdje u 9 sati ujutro u kafić. Nema žive duše. Dole kod nas vrvi. Ovdje posle 5. Vodit ću vas sad ja neke avanture da vam pokažem kakva je Britanija. Ovdje posle 5 sati na ulici nema kera. Eto. Šta mi onda pričamo? Žalimo se na onaj život dole na zapadu, na Balkanu. Nema mi šta dole da se žalimo. Kafići puni, kafane pune. Narod uživa. Malo se radi. Radi se 8 sati u firmama nekima. Malo ko da radi 12 sati. I još se žale. Brate moj, dođi ti ovdje na zapad pa radi 15 sati pa da vidiš. Ovdje kad dođu da rade, čute, nabiju glavu u pesak, što se kaže, i čuti. Razumeš? A dole se kod nas bune na 8 sati što rade.
prošle godine kad sam radio berbu vinograda, pitam ove neke žene što su brale, rekao, jel hoćete da ostanete sat vremena duže?